poštovani gledalci, dobro vam večer i dobrodošli u 51. slagalicu u 94. ciklusu. Ujedno, ovo je i poslednji susret našeg prvog polufinalnog para. Dakle, večera ćemo znati ko ide u finale 94. ciklusa. A za mesto u finalu se bore na poziciji plavog takmičara Žarko Stevanović. Dobroveče. Dobroveče. Jeste dobro? Odlično. Blizu ste finala? Pa može se reći da jesam, napravio sam priličnu razliku, mada opet i dalje sve može da bude dostižno. Dobro. I treba biti realan, je li tako? Tako je. Ja vam želim mnogo sreće večeras. Hvala. Njegov protivnik u polufinalu je Miroslav Kičinja. Dobroveče i vam. Dobroveče. Jeste vi dobro? Dobro sam, hvala na pitanju. A i ja sam realan, izgleda još realniji od mog rivala. Ovo je prevelika razlika da bi mogao da stignem, ali to ništa ne znači. Ja krećem kao da je 0-0. Tako i treba, da ne pričamo unapred. Mnogo sreće i vam, Miroslave. Eto, naši polufinalisti su spremni. Idemo odmah na prvu igru, dakle na slagalicu. Dakle, slagalicu počinje Žarko. Vaše slova su? Stop. Stop. Oč. Stop. Ot. Stop. Il. Stop. Ž. A. Stop. Nj. I. Stop. St. Vreme. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko ima dužu reč. Žarko? 5 slova. Miroslave? 9. Izvolite. Naočitost. Naočitost, a vaša? Osinji. A nemate N u ovoj reči. Naočitost. Da čujemo još jednu vašu reč. Osinji. Osinji. A naša reč ima 10 slova. Ožalostiti. Idem na vaš deo igre, sada vi birate. Stop, stop, stop. Evo slova R, I, P, Š, A, G, T, U, J, A, I, R. Vreme. Nemamo više vremena. Sastavili ste reč od... Miroslave? 6. A vi? 7. Izvolite. Upariti. Upariti? Koja je vaša? Gurati. Naša reč ima i ovoga puta 10 slova i to je reč priraštaj. Počinjemo igru Moj broj. Birate vi. Stop. Stop. Broj koji se traži je 471, a brojevi koji će vam pomoći da dođete do rezultata su 4, 7, 3, 7, 20 i 75. Thank you.
Vreme nam je isteklo. Da li ste došli do tačnog broja? Jesam. A vi? 470. Da čujemo Žarka. Otvorena zagrada. 75, minus 7, minus 3, zatvorena zagrada, puta 7, plus 20, minus 4. 10 poena na vama, a mi smo računali ovako, zagradi 75 manje 7, sve to puta 7, minus 20 podeljeno sa 4. Evo odmah i drugog dela igre. Birate vi. Stop, stop, stop. 329 stop, tražimo, stop, možete koristiti stop, brojeve 7, stop. 3, 7, 7, 10 i 25. Vreme. Vreme nam je isteklo. Imamo li sada tačan broj? 330. Šta vi kažete? 7. Miroslava, izvolite. Otvorena zagrada, 7 plus 7, zatvorena zagrada, puta 25, minus 10, minus 7, minus 3. Da vidimo. Rezultat? 10 poena za vas. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. U zagradi 25 plus 3 puta 7, sve to puta 7 i plus 7. Vreme je da naši polufinalisti odigraju korak po korak. Krećemo od prvog, naravno, Žarko. Sumerska je iz starog veka. Izvolite. Država. Ne već. Umetnost. Ne, idemo dalje. Karolinska je iz srednjeg veka. Kapa. Izvo... Kako? Kapa. Ne već. Dinastija. Ne, evo koraka broj 3. Rana je iz 15. veka. Renesansa. Renesansa, odlično, taj poen smo tražili. Evo ostalih koraka. Visoka je iz 16. veka, demokratska je iz serije Bela lađa, etimološki ima veze sa francuskim nazivom za preporod ili obnovu i najlakši korak glasi, to je razdoblje procvata evropske umetnosti i nauke od 14. do 16. veka, renesansa. Idemo na vaš deo igre, Miroslava, jeste spremni? Da. Evo krećemo. Njegov vrh je na Tatrama. Izvolite. Štit. Ne već. Komunizam. Ne, idemo dalje. Njegovo pismo je drevno. Izvolite. Dalje. A vi? Klin. Odlično. Odlično, pogodili ste naš pojam. Evo ostalih koraka. Njegov kajš je deo motora, boksu ima veze s rukavicama, frazeološki ima veze s pločom, u narodnoj priči ima veze sa čorbom i poslovično sam sebe izbija. Klin. Malo po malo došli smo do skočka, a krećemo od vas. Tri skočka trefa. Ništa? Tri lista srca. Dva pogođena nisu na mestu. Srce, kocka, kocka, lista. Dva pogođena. Srce, zvezda, zvezda, lista. Tri pogođena. Srce, srce, zvezda, lista. To je to. Odlično, Žarko. Miroslave, da vidimo, hoćete vi dobiti neke poene. Herc, herc, karo, karo. Ništa. Pik, pik, tref, tref. Ništa. Zvezda, zvezda, skočko, skočko. Tri pogođena, 12. Zvezda, skočko, zvezda, zvezda. Dva pogođena.
Skočko, Skočko, Zvezda Skočko. Svi su tu, ali ne na pravi mesto. Skočko, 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 Zvezda. Da li ova naša kombinacija jeste i vama poeni u ovoj igri, Miroslave? Igra znanja može da počne i to upravo ovim pitanjem. Koja glasovna promjena je izvršena u prezentu glagola kapati? Žarko? Nepostojano A. Jotovanje. Idemo dalje. Koja muzička grupa je 1987. godine izdala studijski album pod nazivom Između krajnosti? Tačno odgovori Azra. Idemo na treće. Koliko najmanje minuta sunčeva svetlost putuje do zemlje? Izvolite. 8 minuta. Tačno. Evo četvrtog. Koja biblijska ličnost je imala sinove Avelja, Kaina i Seta? Ko je to bio? Adam. Jeste. Idemo na peto odmah. Kako se nazivaju životinje koje nemaju stalnu temperaturu tela? Izvolite. Poikilotermne životinje. Tako je. Ili hladnokrvne. Idemo na pitanje broj 6. Koje godine je Indija stekla nezavisnost? Žarko? 1947. Tačno. Idemo odmah na 7. Kojim stihom počinje njegov Živogorski vijenac? Šta kažete? Na bojištu sa 7 binjiša. Viđi vraga sa 7 binjiša. Blizu ste bili. Idemo na 8. Ko je režirao film Smrti i lepo stoji? Izvolite. Robert Altman. Robert Zemekis. Evo 9. pitanja za danas. Koliko kontinenta preseca Južni polarnik? Javio se Miroslav prvi. 3. Šta vi kažete? Nijedan. 1. Antarktik. Evo 10. i poslednjeg. Kojim rezultatom u setovima je Novak Đoković pobedio Rodžera Federera u finalu US Opena 2015. godine? Izvolite. 3-1. 3-1 je tačno. I za kraj ovog polufinalnog takmičenja, naravno, asocijacije. Izvolite. B4. B4 iz bilja. Pod B šala. Ne. B3. Čovek. Istina pod B. Ne. Ko je vaše? B2. Indonezija. Java pod B. Java. A konačno? Konačno san. Bravo. Rešenje kolone A zima, rešenje kolone V leto, rešenje kolone G noć, konačno rešenje san. Zimski san, san i java, Šekspirova komedija, san letnje noći. Evo i vaše asocijacije, birajte polje. G4. G4, Massachusetts. Boston pod G. Dobro, a konačno? Ili dalje? Univerzitet. Nije, idemo dalje. B4. B4, Atina. Konačno, Kelti. Ne, ko je vaše? B3. Kultura. Konačno, Amerika. Ne. B2. Vatra. Grčka pod B. Grčka, Boston. Možda Atika. Ne. A4. A4, Kras. Marko pod A. Ne. A3. Mina. Polje. Polje. Polje, Grčka, Boston. Da nije konačno... Šah. Ne, birite polje. B4. Kolubara. Konačno maraton. Jeste, odlično. Rešenje kolone V bitka, konačno rešenje maraton. Maratonsko polje u Grčkoj, maratonska bitka i bostonski maraton. I sada je moment da proglasimo prvog finalistu 94. ciklusa. To je Žarko, on je u polufinalu osvojio 507 poena, dok je Miroslav osvojio 126 poena. Svi naši četvrtfinalisti, učesnici 94. ciklusa, dobijaju od Vulkan izdavaštva knjigu Srpske slave i praznici. I danas ovu knjigu dobio Miroslav. Ja vam svakako čestitam u polufinalu stepa. Za mene i to uspeh. Realno nisam imao nikakve šanse protiv Žarka. Ja sam znao kako je on izvanredan igrač, kao što sam rekao, jedan od najboljih u Srbiji. Već nekoliko godina ja mu čestitam i želim mu uspeha i u finalnoj emisiji. Ali za vas svakako ovde takmičenje ne završava. Da vidimo kako ćete sreće biti u borbi za treće mesto. Ja vam želim sve najbolje, odmorite se malo pa se vidimo. Hvala.
sve čestitke. Hvala. Jeste zadovoljni? Jesam. Tako i treba. Tako i treba. Drago mi je što sam prošao u finale, što sam probio taj neki sopstveni zid. Nisam iskreno očekivao da ću stići do finala. Čestitao bih Miroslavu. Miroslav je fantastičan protivnik i nadam se da će osvojiti treće mesto. Zato što ja navijam za kvizomane kada učestvuju u raznim kvizovima, kao što je slagalica. Miroslav se već duže vreme bavi kvizovima i družimo se i dalje. Ništa, opustite se malo gledajući drugi polufinalni par da vidite ko će vam biti protivnik. Može? Može. Sve najbolje, vidimo se. Hvala. Poštovani gledalci, a i vas želimo da pozovemo da od sutra pratite borbe drugog polufinalnog para, jer treba nam još jedan finalista u 94. ciklusu. Vidimo se.